jednog kanala, što ćemo igrati bilijar sa mojim drugom Mihajlom. Ćao! Ajmo da krenem. Sad ću da spodobre. Ako hoćete još bilijara, napišite komentar i like. 56. Da pobedi! Ništa! Može. To. Pa smo šareno. Pošte like. Hoćete još uvijek. Šta ću sad? Tako je najbolji. Koje su tvoje? Moje su šarene. Gdje sam? Jo, kako te sam ti se kriv? Iza moje. Ja sam puno. Like. Koji dislike? Jo, slušam svoj glas. Ajde. Slušam svoj glas. Što si rekao dislike? Am šalim se pre like. Nemojte da ga slušate, on je najgore drugi se šalim. Kakav udarac. Nemojte. Like za ovaj udarac. Za ovaj dislike. Like za ovaj dislike, bravo. Like za ovaj dislike. Ajde. Nemojte dislike, nemojte slušati njega, like. Ama sve sam se ljudi. I subscribe budite se na kanal. Ako već ne. Jo, ješ? Pa dobro ti. Vi znate što treba. Da, pritisnete ono subscribe dugme. I stisnete zvonce. Da, i stisnete zvonce. U komentaru napišite jesu i dobit ćete pozdrav što će ti. Ne! Šta si to radi? E, hrestile. Pa ne mogu skretiti. Ja ne mogu, ja ne znam što će. E, mogu ovako gore. Trn, trn, trn. Jo, ne! Vajde. Ajde. Pa što ovo šta ti znam? O! Ništa, ništa, ništa. Kida sam znao, kida. Ej, idemo. Da, mogu ono što je u životu. Ne mogu, ne znam se. Ej, mogu ljubiti što. Ajde. Ja, pogledaj, nisam i dovu. Aj, uš, ljubiti. Neeeee! Do! Što da? Da, dobro, nisam protiv. O! Ne! Sad ću da probam u dole. Uba! To! A, ušla bela, ne! Stavio sam štipaljke dole, ali je bušna mrežica. U, brate, mene stavu u oko. A? Mene se udari stavu. Izvini. Stočena sam. Gdje je bilo? Izvadio sam. Šta ću sad? Ajde. Ne mogu od kreveta smijeti. Šta si krka zeka? Ajde! Uvijek se tvoj mudar, za kako si udario? Proti udario? Bolo znači udario. Zato da mi smijete krevet. Kako si udario, brate? Ovako? Kako to namješano prste? Ovako? Kako ovako? Kako? Ili kako? Ja ovako da. A, ovako. Ovako. Ne tako. Ovako. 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 E, ovako. Ajde sad ti. Ko je to udarno? Ajde. Sije. Uf. Neće, pomeri se bre. Motrek. To. Ako hoćete neki challenge, ako ćete imati. Moramo da radimo neke izazove sa bilijarom. Neki challenge. Bilo šta.
Ne. Yes. Fuck. Ne. Uđi meni bijel. Možete ti stoviti. Zvrži, stavit ću ovdje. Tri, tri. Jedno. Imamo sedmicu, u mersiju. Nastanje, ajmo mi idemo. Stavimo. Ajde, sad ja. Idemo. Da idemo. Promaši. E, ništa. Znaš. Pomeći. Krrrra. Uf, prešli u smutu. I hvala za 3 subscribera za 2 dana. I bukvalo 3 subscribera. Hvala za toga i mi nastavimo. Not. No, napišite u komentari koji ne boli ja. Ja i ovaj mamu grupi. Ubaci svoju. Možeš ubaci svoju. Pomogu. Presna. Kako si tako bolest, Ivar? A djela ti si još bolestnije. Sve ću rati, da je raznesam. Joj. Ono bi tvoju. Da ću sad, aha, mogu ovdje. Za malo. Kako ću ti igraš? Kaj, ajde, pomoći se. Mes. Ede, koji ćeš, koji ćeš da vani? Aha. I da. Da se dobro. Kako me zezza? Opa. Kako si smiješno dalje, bre? Moram ovako se djeti. What the fuck? Drugno smo kameru, mislim, ovaj glupo da ovdje šalim. Šalim se, bre. Šalimo se, šalimo se, šalimo se. Bro, da li što gubi? Uuu, gledaj za moju! Like za ovaj potest, like. Hoću još jedan, još jedan. Još jedan, ne, beži. Like. Like za ovaj potest. Idemo ovako. Like. Ko može, 20 lajkova za ovaj. Još te za ovaj. 20 lajkova, 3 subscribera. Uuuu, vrati. 20 lajkova, 3 subscribera. Da. Ovo je malo drugačiji klip, neće više snimu Robloxu. Moći! A i sve možete čujete ko se napravio. Ja igram. Možda čujete moj glas. Šta ti igraš? Koja me, gde sam ubacio poslednju? Evo, ali si uzeti tu? Da, tu. Tu, dobro, daj. Idemo se. Moramo tu. Aj se ti. Samo še ne dole, pošto moram ovu odrupu da bacim. O! Treba se neći. Jao, nisam gleda. Tako ti je tako kako mi ne smije. Primer sad ne smije. O, bravo. Izvim te kameru, ali sam uvrlo. Šta si? Zaklon. Zaklon. Šta? E, ne znam što je sveće. Šta? Mogu samo da je taknem, ali to je jedno. Ovako. Magija. Ne. Ja, ne. Ubaci ovu tvoju, pošto sam ja tako prvo tvoje. Ne to ubaci. Neću sad, ne mogu sad ubaci, ali... Laš. Prosim da... A ti kopija. Sve. Ja. Ubratio nam se.
što lepi. Samo udari. Uf, nema buzi. Idem tamo, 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 op! Samo da mi ne upadne neku drugu rupu. Ušto je tvoje, daj! Zašto mi radiš, Bože? Da zamislim se ovdje stvori. Kugle. Ja u ovu rupu. U rupu lagan. Ne! Nećeš valjda ti. Dobre, dobre. Ja. Ja šećer, šećer. Pobjeda. Brže, brže. Kakva pobjeda? Bržu. Ajmo tu moram. Ode. Ajde. Makar sam ti se krio. A ne, možeš u ovu rupu lagan. Ladno možeš u ovu rupu lagan. Ali ti nisi. Ja fel zude. Kaki fel zude? Kako su se poređile? Ušte nešto? A ja kurva sve tri. Ovaj klip će mnogo biti. Pa neće biti baš unikačak. Igrat ćemo i jednu sad. U sljedeći epizodu ćemo igrati dve, možda tri. Sve više nije. Možemo neki izazove. Neeeeee! Dobre, tu mi stava, dobre. Pa mi je tu stava. Neće valjda je tvoja rupa da bude kao moja. Bam, bam, brum, brum, brum. Ja mislim da moram tu. Šta? Ne mogu tu. Moram ovdje. Ovdje. Vezi kako se to radi. Kako mi se da se lagano mogu. Ja ne! Ako uspijem, znači... Hoćete odmah bez lajka? Ne, ne. Ako uspijem, ja sam king. Subscribe! Ne, ajde! Htio sam ovako ovdje da udari i ona duđe u ovdje rupu. Ajde. Ja šta ću sad? Možda možeš... Možda mogu. Ali teško. Ugar. Treba ovu ovdje. To ti kaže. Ne, ne, ovu ovdje već ne. Jeste. Onda moraš da? Da, moram odavljati. Ne, zapravio. Ja mi ću ovu ovdje. Ovdje treba ovdje. Uf, da možem tako. O. Ne. Sad se mi staraš rupe. Ne. Si nisam pa... Ako tako što ne zgubiješ, možeš ovdje negdje, ovdje. Ne tu baš ovdje. Ovdje da udari bjelo, ovdje. Još je zgubije i da udari ovdje. O! Ne! Kako si mi se krio? Gdje si ti brez? Sad se na tebi se krio. Ne možeš, a ne možeš. Uf! Sakri mi. Gdje sad ovo? Ovaj potas. Potas dan. Izvijem, nisam. Ja! Te sam malo da odskoči, ali teže je sad ovo. Mani bilijak. To je to. Gotovo. Pobjeda. Bacite. Ljudi, nadam se svi da ovaj klip, ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao!